Ćao svima! Za danas za vas imam treći video u serijalu Q&A hashtag pitajte Emu. Verujem da većina vas koji prati ovaj serijal već zna o čemu se radi, ali ajde da objasnim kratko o čemu se radi za neke možda nove subscribere kojih ima, hvala Bogu, svaki dan sve više i više. Dakle, ovo je serijal koji objavljujem jednom u 7 do 10 dana. Trudim se da bude jednom nedeljno, ali nekad i omanem, naravno, obaveze svi imamo. Tako da odgovaram na apsolutno sva vaša pitanja, znači sve aktualne teme te nedelje, šta god da vas zanima, apsolutno na sve odgovaram. I još jedno pravilo, ne odgovaram isključivo na pitanja koje su postavljena u prethodnim videu u ovom Q&A serijalu. Nadam se da smo se razumeli, a sada ćemo da počnemo sa pitanjima. Dakle, prvo pitanje je postavila Andrijana Srećković koja kaže zašto reče da ne slušaš narodnjake kad smo u tvojim prethodnim vlogovima mogli da se uverimo u suprotno. Ja mislim da ovo pitanje je postavljeno apropo pitanja koje sam dobila u prošlom Q&A videu. Pitanje tadašnje je glasilo da li slušam Anu Bekutu, Zoricu, Bronsek i slično. Ne, slušam ove novokomponovane, kardiovaskularne i tako to, ali ove ostale starije narodnjake, baš narodnu muziku, zaista ne volim da slušam. Ukoliko su ti narodnjaci ova nova komercijala, onda da, to slušam, mislim to svi slušamo manje više danas, ali narodnjake tipa baš narodnjake, ajmo veselo, to zaista nikada ne slušam. Zatim, Darinka Venjarski pita da li može korektor da se stavi u frižider pa kad ga nanosim ispod očiju da mi to rasledi. Mislim da može, ali to radi isključivo ukoliko imaš tečni korektor, znači nemoj to raditi sa korektorima u stipu, zato što postoji šansa da se toliko zavede da neće moći da radi svoj posao kako bi trebalo to da rade. Brm Brm me pita koja je moja neostvarena želja. Moja neostvarena želja glavna jeste da zarađujem od YouTube-a. Možda to zvuči pretenciozno, možda to zvuči pogrešno, ali sačekajte, objasnit ću. Dakle, YouTube je sada moj hobi. Ja od YouTube-a ne zarađujem, tako da samim tim on je moj hobi, ne mogu da kažem da mi je posao. YouTube je moja najveća ljubav, pored mog fakulteta i onoga što studiram, a to je novinarstvo. Zaista bih volila, mada mislim, to je do neke i usko povezano. Meni je ovo ogromna praksa vezano za ono čime ću se baviti u budućnosti u životu. Ali bih volila da zarađujem od YouTube-a samo zbog jedne jedine stvari, a to je zbog toga što YouTube zahteva mnogo vremena koje sam ja spremna da dam i da posvetim, ali prosto mnogo je ulaganja, a nema ničeg, ništa se ne vraća nazad. Nadam se da me shvatate. I onda ja moram da studiram, da radim. Vi znate da ja non-stop nešto radim. Ako to nije šminkanje, onda nešto ovako sa strane, tipa kao promoter, već znate o čemu vam pričam. Voljela bih nekako da mogu da se fokusiram, da mi dva glavna fokusa budu u životu, fakultet i YouTube. YouTube meni ne može biti glavni fokus iz razloga što ne zarađujem. Tako da samim tim nam se da sam vam sad objasnila zašto bih voljela da zarađujem, prosto da bih mogla da posvetim više vremena samom snimanju. Maša Mađari me pita koju peglu za kosu koristiš. Ja koristim, mislim da je to Philipsova pegla, ona sa jonima. Ja sam je kupila čim je izašla, mislim da je Philips 90% sigurno, ali ona je jedina koja ima one jone. Ima na istu temu i četka urađena, tako da mislim da znaš o čemu ti pričam. Zatim Marija Kolić me pita da li je mogu pozdraviti u videu. Naravno, Marija, ogroman pozdrav i poljubac za tebe. Sofija Mitreski me pita koja mi je omiljena modna kombinacija za leto. Ja najviše volim da nabacim ili kombinezon, ili haljinu, ili tako nešto, volim sve što je iz jednog dela. Naravno, kada želim malo da se potrudim, onda sve to malo podignem na viši nivo, ali generalno najčešće ćete mi vidjeti ovim letnim danima u nečemu što je iz jednog dela. Prosto mislim da može biti šik, može biti elegantno, može biti ženstveno, a s druge strane je izuzetno jednostavno i u stvari nećete uložiti nikakav trud, a to se neće vidjeti. Ja mislim da nam je to svima cilj. Lamija Basic ili Bašić, nisam sigurna, pita koja je tvoja omiljena knjiga. Verovatno vidi se da me ne pratiš dugo, vidim da si to ispomenula u početku komentara. Moja omiljena knjiga je Zašto muškarci vole kučke. Znam da naziv zvuči tako kako zvuči, ali veruj mi da je potpuno suprotnost od samog naslova, tako da ti od srca preporučujem da pročitaš tu knjigu. Zatim me pita da li bih radije izabrala Garnier ili Niveau. Bilo bi mi teško da se odlučim, ali ako bih morala, onda bi se odlučila za Niveau. Marta Beauty & Style pita da li ti je teško na fakultetu i da li bi mogla snimiti study tips ili tako nešto. Ja prvo moram ti kažem, meni na fakultetu zaista nije teško iz prostog razloga što ja zaista 90% stvari pamtim na predavanjima, tako da već sada mogu da ti kažem da ti dam jedan svoj savjet, da tako kažemo, jeste da ideš na predavanja i da paziš. Na primjer, moje predavanje na mom fakultetu nisu obavezna, ali ja idem regularno i redovno na predavanje, zato što mi to daleko, daleko skrati kasnije proces
proces učenja. Naravno da ne možeš 100% stvari da naučiš i zapamtiš. Ovaj uvek profesor i ostave nešto da pročitaš iz knjige kasnije, pred ispit i kolokvijum, ali veliku, veliku većinu toga ja naučim na samom predavanju. I Marta je tražila da pozdravim u videu. Naravno, Marta, veliki pozdrav za tebe. Evo, Ela Griznić kaže, bilo bi fora da snimiš Q&A live. Ako neko zna kako ja to mogu da uradim, ja bih to vrlo rado radila. Slažem se, Ela, mislim da bi to bilo prezanimljivo. Zatim Sel Gom kaže, primetila sam da ne skidaš tu sličicu Hello Kitty sa svog telefona. Da li ti je neko poseban dao to ili onako? Devojka misli na ovu Hello Kitty nalepnicu. Iskreno, dok nisam pročitala tvoje pitanje, ja uopšte nisam znala o čemu se radi. Ja sam na tu Hello Kitty nalepnicu totalno zaboravila. Znači, ja sam ovaj telefon svoj kupila pre 3 godine i tada je bio aktualan onaj Hello Kitty sladoled, ne znam da ga uopšte ima i dalje, mislim da ga nema. I u Hello Kitty sladoledu su se dobijali ti, kao te nalepnice. Tako da sam ja njega tu nalepnicu zalepila na telefon i totalno zaboravila na nju. Ja sam inače veliki fan roze boje i Hello Kitty mačkice uopšte, tako da sve što Hello Kitty ima prođu kod mene. Matea, te ja sam mi pita da li ćeš snimiti My Shoe ili Bag Collection. Ne verujem, zato što zaista imam cipela kost onoga što jes, ali mislim da bi taj video trajao beskonačno, a s druge strane, što se tiče torbi, imam možda desetak i mislim da bi taj video bio prekratak. Naravno da bih snimila ukoliko biste vi baš ekstremno želi to da vidite, ali prosto ja vam unapred kažem da mislim da ne bi to baš bilo toliko zanimljivo koliko vi mislite. Zatim sljedeće pitanje, koju pesmu trenutno stalno slušaš? Moja omiljena trenutna pesma je Original od Nataše Bepalac, mislim da je vrlo originalna pesma. Maja Be Creative me pita za koji talent show si se prijavljivala. Ja sam se prijavljivala za Prvi glas Srbije. Zatim Rixi Bixi me pita da li mogu pozdraviti u videu. Naravno, ogroman pozdrav i poljubac za tebe. Sara Atanasijević me pita da li je naranđasta boja zato što naranđa naranđaste boje ili je naranđa zato što naranđaste boje. Mislim da je naranđasta boja zato što je naranđa naranđaste boje. Valjda. Zatim sljedeći dala si slađi Astru da prošeta i ona je izgubi. Šta radiš? Ne. Ne bi to moglo da se desi. Ne bi slađa to radila. Ne. Znam da bi poludala. Tako da ne. Slađa se radi, vjerojatno ne bi ni vratila onda. Hoće li slađa kraljica da snima još videa sa tobom? Naravno, slađa mi je kao sestra, tako da bit će tu ceo život ćete morati da gledate teli nektari, tako da, da, bit će sreća moja pa godinite. Preporuči mi neki lak za nokte, fantastični lakovi su Golden Rose, pogotovo ona njihova gel linija, zatim super su Rimmelovi 60 Seconds kao i Essence 60 Seconds ili se tako nešto zovu. Pozdravimo videu, naravno Saro, veliki pozdrav za tebe. Sandra Bogosavljević me pita da li je zebra crna životinja sa belim šarama ili bela životinja sa crnim štraftama, odnosno šarama. Ja sam ceo život živjela i živeću i dalje ubeđujem da je zebra bela sa crnim štraftama i boli me Tan Grb me pita koje Miloševe osobine najviše cijeniš i koji je najbolji savjet koji si dobila od njega. Na prvu polovinu pitanja sam odgovorila u više navrata, ali odgovorit ću ti na drugo zato što je jako dobro pitanje i vrlo originalno ako mogu da primetim. Najbolji savjet koji sam dobila od njega jeste kada su neki ljudi koji me inače poznaju, znači uživo, krenuli da me pod navodnicima prozivaju zbog videa, na početku, na samom početku, znači sada toga nema, i on je meni rekao, pazi šta sam ti rekao, pošto znate da on snima pesme i to mnogo duže od mene, on snima od 2011. rekla bih, rekao mi je, pazi šta sam ti rekao, ti ljudi koji te sada pljujuće za godinu dana, kada postigneš i kada budeš došla do nekog određenog uspeha na ulici da ti čestitaju, da ti pružaju ruku. I stvarno je bio u pravu, stvarno tako ljudi za koje ja znam da su me pljuvali za leđa kad me vide, pružaju mi ruku i čestitaju mi na milion pregleda, na 8000 subscribera itd. Tako da, hvala Miloše, bio si u pravu. Crazy pita kakvu kremu preporučuješ za izuzetno masnu kožu. Pa pazi ovako, ja imam masnu kožu, odnosno da kažem ajde mešovitu, pretežno masnu. I zaista mislim da najveća greška koju ljudi sa masnom kožom prave jeste da misle da masnoj koži nije potrebna hidratacija. Da, masnoj koži je isto koliko i suvoj potrebna hidratacija, samo ne u toj količini. Najbolja hidrantna krema koju sam ja do sada probala jeste Biotenova krema iz one njihove linije gdje imaš za svaki tip kože, ne Refresh Me, nego tako nešto, uglavnom iz te linije. Vidjet ćeš za masnu kožu, je fantastična, jako je hidrantna i brzo upija i odlična, odlična krema.
Barbara Kovač me pita koje hrvatske youtuberice pratiš, koja ti je omiljena i šta misliš o njima. Kao po običaju, 100% ću nekoga da zaboravim, ali znam da pratim The Girl Boss, Baby Ritu naravno, The P. Saru, ja mislim da su to tri hrvatske youtuberice, ne znam da li imaš neko, ne znam odakle je Lana M, da li je ona iz Hrvatske ili Crne Gore, eto i nju pratim. I ja ću 100% nekog zaboraviti, znači napisat ću ovdje ako se sjetim, ako sam nekoga zaboravila, pošto verovatno ću zaboraviti. Pa sve ove četiri devojke koje sam nabrala su totalno različite jedna od druge, ali su zaista, mislim, svi četiri su ok. Jedina sa kojom nisam komunicirala jedan na jedan, da kažemo, jeste DP Sara. Tako da, eto, ali mislim i dalje u njoj imam sasvim cool mišljenje, ona je jako uspješna devojka u smislu i bloga i YouTube-a. Zatim Tara Đorđević mi pita u kom gradu živiš, ja živim u Beogradu, tačnije u Zemunu. Bojana Majkić mi pita ako budeš pravila meetup, sa kim ćeš ga praviti. Planirala sam napraviti meetup u Beogradu povodom 10.000 subscribera kada budem došla do tog broja koji onako jedva čekam i željno iščekam taj trenutak, ali nisam planirala sa kim će to biti. Mislim da pošto je to neka moja, da kažemo, mislim i godišnjica YouTube kanala i to neko moje obeležavanje, mislim da ću napraviti taj prvi meetup sama. Joca Čaldović Vukotić me pita šta je posljednje što si gledala u bioskopu. Posljednji film koji sam gledala je Sunđer Bob kod Skalone. I nisam toliko fascinirana, mislila sam da će biti bolji. I zatim drugo pitanje koje ona postavila jeste mišljenje o Ružici Rupić i da li misliš da se ona šminka previše za svoje godine. Mislim da se ona ne šminka previše za svoje godine, zato što devojka, kao što možemo da vidimo u vlogovima, 1000 puta se pojavila bez šminke, a kad ima šminku ima samo obrve, puder i maskaru, koliko sam ja videla, tako da definitivno ne mislim da se šminka previše za svoje godine, a pritom ona je jedna od mojih trenutno omiljenih youtubera. Znam da to zvuči glupo, pošto sam starija, dalo valjda 6 godina od nje ili tako nešto, ali zaista, kada gledate nekoga, kad vam klikne, znate da je to, tako da zaista meni ona tako lepo onako sela pod navodnicima, obožavam, uživam da gledam njene vide i vlogove pre svega. Zatim Bojan Olović me pita da možeš da biraš između Londona i Pariza, koji bi to grad bio. Teška odluka, ali mislim da bi se odlučila za Pariz samo zbog Eiffelovog tornja koji mi je tolika velika želja da vidim i posjetim. Zatim pitanje još jedno, da li si bila u Somboru? Jesam, bila sam u Somboru više puta. Bojane, pozdrav za tebe. Ogroman, pošto si jedan od redkih dečaka koji me prati. Jovo Movement Studio me pita kada će video o Nezi Kose, vrlo, vrlo uskoro. Zapravo ja sam jedan video već snimila na temu moje nege i boje kose, ali mi se uopšte ne sviđa kako je ispala. Ono ga stoji na kompu čeka, ali mislim da ću morati da snimim novi, zato što mislim da je bolje da izbacim malo kasnije, ali kvalitetan video, nego da izbacim onako apadrapa video čisto da biste imali nešto da gledate. Bar je to neka moja logika, nadam se da se slažete sa mnom. Motivator Forever pita da li je u redu sa 13 godina napraviti svoj YouTube kanal. Moje lično mišljenje je da je to rano, ali s druge strane ne mogu sama sebe da demontujem, zato što čak i Ružica, za koju sam rekla da mi je jedna od omiljenih youtuberki, ima tako nešto 14-15 godina. Tako da, mislim da je rano, ali prosto kada vidite da je YouTube za nekoga, onda na primjer nije bitno. Znači evo na primjer i Nina Živković, koliko ona ima godina, super je u tome što radi. Ružica Rupić, koliko ima godina, super je. Marija Žeželj, Andreja, Jana Dačević, fantastične devojke. Tako da to moje mišljenje onako samo moje i ne mora da bude u stvari, ne mora da znači da sam u pravu, pošto eto vidite koliko ima devojaka, odnosno mogu slobodno da kažem devojčica koje imaju kvalitetnije kanale od mnogo starijih koleginica na YouTube. Patrix X me pita koju sam olovku za obrve imala u videu Q&A 2. Imala sam Essence u nijansi Blonde i koji korektor mi preporučuješ za podušnjake, a da dobro prekriva jer imam izuzetno tamne podušnjake. Pa korektor koji ja koristim i koji je meni super jeste da ja sad nemam neke najproblematičnije moguće podušnjake, ali meni je super Aurin Correct Me, a ukoliko ti one pomogne i ako imaš baš tamne delove, onda uzmi Pan Stick od Max Factor, on je super, ja njega koristim za fleke i guguljice na licu, ne preporučujem ga ispod očiju ukoliko nemaš ekstremno tamne podušnjake koji nijedan drugi korektor ne može da prekrije, zato što njegova prekrivna moć je potpuna, tako da će ti sigurno prekriti, ali ga obavezno setuj i pobrini se da pre nanošenja tog korektora koji je jako onako gust i jak, naneseš hidrantnu kremu, to je jako bitno. Jelena Maksimović me pita šta preporučuješ, Golden Rose ili Essence kozmetiku? Pa ja sam više fan Essence kozmetike i to samo iz jednog prostog razloga, zato što sam više Essence proizvoda probala nego Golden Rose-a. Evo Jelice, da pozdravim i tebe u videu, pošto vidim da si tražila, naravno,
veliki, veliki pozdrav za tebe. Evo, Sandra Bogosavljević pita da je pozdravim u videu. Naravno, Sandra, s velikim zadovoljstvom. A sada da pročitamo njena pitanja. Znači, pita koja ti je omiljena boja što se tiče oblačenja. Ja ne biram, uopšte ne biram. Generalno omiljena boja mi je roze, ali nikad se nisam onako u potpunosti urozila, ili bar jako retko to radim. Dakle, ja gledam odjevni predmet, biram po tome kako mi se dopada sam po sebi, znači ne gledam u boju, zaista, apsolutno nije bitno. Mada sam primetila da negde generalno najviše volim da nosim, odnosno najviše nosim tu neku tamno plavu, crnu i belu boju. To sam onako ja primetila kada gledam slike, znači ja to radim potpuno nesvesno. Lana Grbić me pita, kako bi se osjećala kada bi ti odjednom ponestalo para i kada bi morala zbog toga da se preseliš u drugu državu i da tamo živiš sama neko vreme? Pa ne bi mi bilo prijatno što moram da budem sama, bilo bi super kada bi mogla da povedem još jednu osobu sa sobom, pošto mi inače generalno ne bi bio problem da odem u drugu državu, pošto prosto ovdje imam svoju kuću, to jest dve svoje kuće, zaista ako već imam nešto svoje ovdje, onda nije problem, uvijek mogu tome i da se vratim, jel te? Ali da baš moram da odem sama, pa mislim uradila bi to, osjećala bi se loše, ali šta da radim? Bolje to nego da živim ovdje bez ičega. Koliko bi voljela da imaš subscribera na kraju godine? Ja bih voljela, pošto ćemo uskoro dođemo do 10.000, ja bih voljela da do kraja ove godine dođemo, eto, bar do nekih 15. Što je možda kad malo bolje razmislim, čak i realno. I Lano, eto i tebe da pozdravim u videu, naravno, sa zadovoljstvom, ljubim te puno. Nina Samadžić kaže, imaš li guilty pleasure i ako da, koje je to? Pa moj guilty pleasure su slatkiši, što se može i vidjeti, jel te? Tako da to je zaista nešto što ja ne znam kako bi bez toga. Nisam neki manijak koji mora da jede slatko svaki dan, ali bi se debelo upropila kada bi mi neko ukinuo slatkiše. Tako da, to je to. Da možeš samo jednu stvar da poneseš kad izlaziš iz kuće, da li bi to bio telefon ili novčanik? Ovo je stvarno teško pitanje, zato što u suštini ne možeš ni bez jednog ni bez drugog, pogotovo ne možeš bez novčanika. Bez telefona generalno možeš, ali ne bi bilo prijatno da ideš bez... Pa zavisi, eto da ti odgovorim onako diplomatski, ako bih išla negdje da sednem u neki kafić sa drugaricama, ponela bih novčanik, a ukoliko bih išla samo da šetam, ponela bih telefon, tako da, eto. Da, ako si čitala knjigu Ana Karenjina ili gledala film, da li braniš njene postupke ili je osuđuješ? Čitala sam knjigu, nisam gledala film. Ne osuđujem je. Ja nikada nikom ne osuđujem, tako da zaista... knjiga je jako kompleksna, odnosno knjige, pošto ima više delova, jel te? I zaista moraš debelo da se udubiš da bi uopšte shvatio o čemu se radi, ali zaista na kraju krajeva, kada sve to onako lepo sabereš u svojoj glavi, sve utiske, ne osuđujem je iz prostog razloga što zaista smatram da nikoga ne treba osuđivati, što u knjigama, što u stvarnom životu, tako da... Koje žanrove filmova najviše voliš da gledaš? Ja obožavam da gledam horore, volim da gledam komedije i volim da gledam trilere. Akcione trilere, naravno. Da imaš mogućnost da se vratiš u prošlost ili odeš u budućnost, šta bi od toga izabrala i u koje vreme bi se vratila, odnosno otišla? Jako, jako dobro pitanje, isto toliko je i teško. Mislim da bih prije otišla u budućnost, zato što zaista gledam prošlost nekako proživljena, zaista ne bih ništa menjala, samim tim nema potrebe da proživljavam neke stvari dva puta, zaista, tako da bih otišla u budućnost, eto. Bilo bi super kad bi mogla malo neka bliža budućnost, a ne neka za 20 godina, i bilo bi super kada bi nakon toga mogla se vratim ovdje gdje sam sada, eto, bi bilo onako super. I posljednje pitanje od nje je da li smatraš svoj YouTube kanal uspješan? Naravno da smatram, ja sam zaista beskrajno zahvalna i sretna na ovom broju pratilaca za samo godinu dana. Tijena Stojiljković me pita koji je tvoj omiljeni crtani film. Sada moj omiljeni crtani film jedini koji gledam u stvari je Sunđer Bob, a kada sam bila mala, verovali li ne, moj idol je bila Jagodica Bobica. Ja sam od dugog žela da kad porastem budem Jagodica Bobica i sva sam onako bila mala dama i uvek sam onako od nje sam kupila načine razmišljanja, načine ponašanja, tako da Jagodica Bobica je bila moj totalni idol, a pored toga sam volala da gledam Mjau Mjau Mačkice kad sam bila mala, da. Fashion Girl ima sljedeće pitanje za mene. Da li si u srednjoj imala bolje društvo nego u osnovnoj? Zar nemaju svi bolje društvo u srednjoj nego u osnovnoj? Realno. Da li možeš da mi nabrojiš neke dobre pudere u kameru i mišljenje o Rimmel Finish Lasting puderu?
Što se tiče pudera u Karmelu najboljih, definitivno najbolji je Rimmel Stay Matte. Ja zaista mislim da nijedan ne može se takmiči sa njim. A što se tiče Rimmelov Lasting Finish, da, imam ga i zaista super je puder. Mislim da je čak bio u nekim favoritima, stvarno je super. Čak sam i nijansu ubola, tako da stvarno je odličan puder. Pokaži svoje tri Instagram fan stranice ili nabroj tri omiljene, molim te. Pa imam preko 10, možda čak i 15 Instagram fan stranica. Nemam omiljene, trenutno ko je najaktivniji to je Emilija Milojević Queen i Emilija Milojević Fanpage, mislim da se tako zove ova druga, ali ova Queen je najnovija i definitivno najažurnija. Milica M. me pita kada si u životu, to jest u svom odrastanju, shvatila da želiš da budeš novinar i na osnovu čega, pošto ćeš to biti kada završiš fakultet. Ja sam to od uvek zaista želela, ali ja sam također želela da budem psiholog, jel te? Tako da, kod mene se dosta do posljednjeg trenutka prelamalo da li ću da upišem psihologiju ili novinarstvo. Na kraju sam ipak odlučila da to bude novinarstvo. I psihologija i novinarstvo su mi zaista tu negde i nekako volela bi čak da mogu da završim dva fakulteta, to bi bilo idealno. I šta bi prvo uradila da možeš da budeš muško na jedan dan? Kad bi mogla da budem muško na jedan dan, prvo bi voljela da vidim kako oni to razmišljaju, jer ja imala bi muški mozak, tako da bih onda voljela da vidim kako to oni razmišljaju, da li se išta nalazi u tim njihovim glavama. Tanja Stanojević me pita, s obzirom da ne podržavaš da se male djevojčice šminkaju, šta bi uradila da ti dođe djevojčica od 10-11 godina i tražila da našminkaš? Dobro pitanje. Znaš kako, generalno sa svojim mušterijama, pogotovo kada imam male mature, ja funkcionišem po sljedećem sistemu. Dakle, ja ću tebi uvek dati neki moj savjet i sugestiju, ali ja nikada neću pokušati da odvratim svoju mušteriju od njene prvobitne namere i ideje. Dakle, moj posao jeste da ti mene plaćaš, da ja učinim da se ti osjećaš kako ti želiš i misliš da treba. Ja sam tu da dam svoju sugestiju, ti možeš da je prihvatiš ili da je ne prihvatiš, to je tvoja stvar. Dakle, ukoliko bi došla devojčica 10 godina i tražila da našminkam, ja bi joj rekla da mislim da to nije dobro za njeno lice, da joj ne treba, da je lepa i bez toga, ali ukoliko bi ona zaista to želila, ja bih to i uradila, zato što prosto ona je mušterija, ona je klijent, ona traži, ona plaća. Tako da zaista mislim da se ja tu puno u krajnjoj liniji i ne pitam. Jelica Maksimović me pita koji broj cipela nosiš. Ja nosim 39-40, zavisnosti od kalupa. Da li više voliš komediju ili ljubavne filmove? Definitivno više volim komediju. Da li bi volila da si pre počela da snimaš videe? Pa, znaš kako, ne žalim, počela sam u tim nekim najboljim, da kažem, godinama, 20-ta mi je nekako super. Volela bih da sam pre, ali kažem opet, ne žalim, znači nije mi žao. Da li bih volela da glumiš u nekom filmu? Naravno da bih volela, to bi bilo nestvarno, bilo bi fantastično. Omiljeni lak od Essence, moj omiljeni lak od Essence je narandžasti lak, imam ga trenutno na noktima, znači moj omiljeni lak ikada je ovaj. Ja ne znam kako se zove, nešto pumpkin, ali u svakom slučaju znam da ga više nema i znam da ću to poludim i znam da ako ga bilo ko, bilo gde nađe, ljudi, šaljite mi, daću pare, ne pitam šta košta, bukvalno. Evo, Heno, veliki pozdrav za tebe, ljubim te. Zatim, Edna, koju ovim putem pozdravljam, ona je posljednja koja je postavila pitanje, pita da li će biti još videa u kuhinji kao što su recepti za praline i tako nešto što sam već snimala. Da, hoće, imam svakakve planove za vas, za videe u budućnosti, tako da ne moraš da brinaš, svakako će biti. Kao što sam već rekla, ona je posljednja koja je postavila pitanje, ja bih se zahvalila ovim putem svima koji su postavili pitanje. Žao mi je što i videe i dugo traju, ali oni jesu, zato i postoje, zato je osmišljen ovaj cijel serijal da bi prosto mogla da odgovorim na sva vaša pitanja. Ja vas ljubim, pozdravljam. Pitanja za sljedeći Q&A postavljajte ispod ovog videa. To je to, ljubim vas i vidimo se u sljedećem videu.